Pa iskreno boli, jer onako uspeli smo da stignemo i da se vratimo u igru. Nažalost, peti set ipak trebalo je malo sreće. Izgleda da nismo izdržali taj neki pritisak na početku, ali sve u svemu bitno je da smo sad u četvrtfinalu, pa nadam se da ćemo što pre da zaboraviti ovaj poraz. Pa iskreno ne znam koga bi priželjkivala, jer stvarno su jake ekipe i dosta jaka konkurencija, tako da, ali najbezbolnije negde je bila Koreja. Tako da moje neko lično mišljenje, ali sve u svemu protiv bilo koje ekipe treba da uđemo maksimalno i kogod da izvučemo, treba da igramo celu utakmicu na jednom visokom nivou, tako da nije ni bitno na kraju koga izvučemo.